danas provodimo noć u hotelu sa kamermanom, ali... Čuo sam da u ovom hotelu žive duhovi! Ma ja ću na klupi pojeti. Ne, idemo. I kamermane, krenuli smo. Evo nas trenutno u vozu. Ja ću tu da ostane, meni trenutno. Nećeš tu ostati. Ma, čuti. I evo stigo da mi vozi, kamermane. Ispred nas se nalazi hotel u kojem ćemo danas da spavamo. I lepo, a? O, malo sije sunce. Jeste malo ono, slepilo. E, pazi ovako. E, mogu kupim sladoled. Kakav sladoled? Pa ne znam, tu je lep dan. Ma ne može da se kupi sladoled, pazi ovako. Ne može ovdje ništa, nema prodavnice. To jest, ako bi otišli tamo i istražili grad, možda bi uspjeli da nađemo. E, vidi, uzeli smo coins. Tako je. To treba kroz ceo video. Vidi, ovdje ima još para. O, vidi pare. Ali imamo za naš koliko rok čokolada. Nemoj da te to brine. Mi danas možemo da prespavamo ovdje potpuno besplatno. E sad, čuo sam da malo žive duhovi, ali ajde kao, nije to strašno. Ne, za koje džabe onda je dobro. Vidi ovo kako lepa fontanica. Mi ćemo sad uđemo unutra i da kažemo da nam treba soba. Jel ti sve jasno otprilike? Evo, pazi ovako sad. Kad pogledaš ovdje, čeka nas tete unutra, ali čekaj da pokupimo ove pare. Treba će nam posle. Treba će nam sigurno, nisam siguran kako. Moguće. E, pazi sad, ja ću da uđem ovdje, onda se zove Carly. Hoćeš ti da radiš njen glas kad ona priča? Može. E, wow, kako dobar hotel, brate. Da, gledaj što imaju ribice. Ribice. E, dajte sad da pričamo sa njom. Izgleda cool. Ne možemo s ribicama, sad ćemo joj da tražimo ključ. Idemo da je pitamo. Dobar dan, Carly. Ja došao. Pa čekaj, nije još ništa rekla, stani. O, dobrodošli u naš hotel. Da li imate rezervaciju? Da, imam rezervaciju, gospođo, treba nam samo kako se soba. Zovete, molim vas? Dejan se zove. Vaš pasoš. Imamo samo 15 soba, ne znam da li ćete uspjeti da se uklopite. Uspjet ćemo, Carly, ajde samo mi daj. A što tako malo čudno izgleda, kako nekako čudno, jel da? Nisam čudna, ja sam sa AliExpressa. Ok, rekla nam je. Ne radi nam, nažalost, lift, morat ćete peške. 17. sprat, nije problem. Nije 17. treći je, kamermane, ja sam to čuo da je treći. Pazi ovako sad, lift je pokvaren. E, ali pare tamo. Gde su pare? Ovdje iza garnitura. Ali neću da skupi da sve pare. Uzmi pare. Gledaj ovako, lift trenutno ne radi, tako da ćemo morati stepenicama. Nema, morat ćemo peške. Idemo gore do sobe, ali malo sam čuo, znaš kao... E, čekaj, ovdje vrati se, možda imaju rok čokoladu u ovom. Nemaju, brate, si lud, znači ti svuda tražiš. Samo se opusti kamermane, idemo gore stepenicama, ovo je sprat broj 2 i ovdje se nalaze naše sobice. Zar nije rekao treći? Nije, e, jel ti ovo izgleda malo strašno? Iskreno. Jeste malo, ali izgleda fino. Nema prozore, sam mislim nema prozore. Pa hodnik, glupane, nema prozore. Pa znam, ali kao bar nije dobro jedno. Otišli smo da prespavamo sad. E, 3 ujutru je. Znači sad smo mi već zaspali, razumeš? Aha, aha. I ovo sad kao kad se probudiš ujutru pa vidiš neke stvari, razumeš što je tu uveče. O, što je ovo? Alo bre? Ništa. Ma šta ništa, stoji neki čovjek od vrata. Ma ne može da uđe. O! Ma dobro, ajde, to je laser. Ma kakav laser? Ljudi, jeste vidjeli isto što i mi? Kamermane. Pa dobro, ajde, to je teta, sobarica. Ma kakva sobarica, si vidio kako ima tanke? Hoćeš jastog novi. Kamermane, mislim da imamo problem. A vi sada izuništavajte like, jer ako tu ne uredite, vas će napasti duh iz hotela večeras. Ja bi iskreno ostavio like da me ne napadne. Zato obavezno i vi, izabrali smo ukleti glupi hotel. Pa dobro, evo šta, živi smo. Pa izašli smo iz sobe da vidimo šta je ovde, šta se dešava. Aha. Gde da pogledamo uopšte? Pa ne znam. Ko je to bio? Aj sad bez zezanja, reci mi. Pa, vjerojatno sobarica. Ma nije sobarica, ja si ti oboleo. Ne, možda room service, donijeli su nam nešto da jedemo. Ja sam gladan, već malo. Pazi, uopšte ne deluje kao da bi to trebalo da bude ovde. Ajde pitamo onu tetu sa recepcije, ko je to? Pita je. Hoćemo? Hoćemo kod nje? Ajmo, idemo da je pitamo. Ko zona spava? Ne spava, znaš šta sam skonto? Gle, lift više nije za... Nije zatvoren, može da se koristi. Popravili su ga. Što znači samo jedno, ajmo dole da pitamo gospođu ko je to bio i što. E, otvorio se, kao da znao da smo tu. Opa, vidi, pa zna. To je malo sumnjivo. Pa nije sumnjivo, ajde idi. Možda je malo sumnjivo. Neće propasti, ajde. Bili su danas ovi zadržavanja. Dobro, ajde ovako. Kao što vidiš, ovako izgleda lift i treba da izaberemo koji broj. Pa ne, 5, 6, ima 6 vratova. L, misliš da je to kao prizemlje? Da, posigurno nije parking, ajde. Okej, kliknuo sam L, evo ga. Klik, to je to. Lift radi perfektno, zatvorilo su se vrata i znači da nas pusti dole. Sad ako propadnemo, to je okej. Pa nećemo propasti, što misliš da ćemo propasti? Pa nemam pojma. Idemo da kažemo teti da imaju duhove u restoranu. Ona će reći to je sigurno neki drugi. Čekaj malo. Ali stanite, prije toga, ogroman pozdrav za Filipa i za Ogija. Samo pogledajte koliko Ogi ima kolekciju. Stigla mu je naravno i nova jakna koju vi sada možete poručiti na Rockroom shopu. Ako ne znate, da, izašla je jakna, kamerovane, pokaži. Ti budi moj model. Ja ti budi moj model, kamermane. Znači pogledajte iza kako izgleda. Ima džinovski Rockpam znak ovde. A ispred također ima Rockpam znak. Nemoj me udariti ispred. Vi sada možete otići na Rockpam shop i također ček sam možda se spustiš. Šaljite mi vaše slike. Propao sam. Čim vam stigne nova jakna da možete... Ode frizura. Vi da dobijete kontrolu video. Također ostavite subscribe da ne propustite vašu sliku u sljedećem klipu. Kamermane, jesi ti srećan što si konačno dobio novu Rockpam jaknu? Jesam. Sa što tu mići ne rade? Vidiš da ja nisam ništa zapravo pritisnuo. Kliknuo sam L, a nisam pritisnuo...
Ko je kliknuo dva? Šta se dešava? E, malo turbulencija. Ma kakva turbulencija? Kao u avionu, znači. Ko je pritisnuo drugi sprat? Pa teta. Koja teta, jesi normalan? Sa recepcije. I znaš šta je još... Nije više. Alo, znaš šta je još gore? Si vidio da je nestalo struje, više ne sijaju uopšte svetla gore. Šta, aha? Dobro, šta sad? Kako si tako opušten? Štede struju. Te bra. Štede struju. Hajde sad samo stavi svoju glavu. Dobra. U hotel. Gde žive duhovi i gde mi sad treba da razbijemo vrata? Ajde ti klikći. Ajde, klikći. Ti klikći da razbijemo. Klikći. Pa ne možeš govoriti kao robot. Ja mislim da si ti. Ide dobar, ajde. Ja mislim da si ti. Vidi, $50 smo dobili. Očigledno uspeo si da otvoriš vrata. Dobro smo odglavili. Ali skroz su svetla ugašena kroz ceo hotel. Jel ti vidiš ovde nešto? Ne vidim ništa. Ja generalno ne vidim na daljinu. Ali sve je crno i zatvoreno. Jedina vrata koja su otvorena su ovo ovde. Evo ta, pa on ti kaže gde da ideš, razumeš? Šta tu ima? Tu ima možda duh, a možda i nema ništa. Ovde je neko bio izgleda. Ovo je generator za struju. Eee, morat ćemo sada da pokrenemo to i da nazad upalimo glupu struju jer pazi sad ovako. Ajde samo u našoj sobi uključi i u hodniku, realno baš nas briga za sve ostalo. Ma ne, hoću svuda da upalim struju da mogu da vidim. Aha. E pa je sad, postoji poseban način kako se pale generatori. Je, moraš da zeleno. Možda i bicikl, a? Ne, ja si skontao kako se radi. Znači, pojavi ti se ova linica i ti moraš da klikneš na zeleno. Klik! Aj sad ti probaj. Aha, samo klikni kad bude crvena linica na zeleno. Aha, jesi spreman? Jesam. Samo nemoj da pogrešiš. Da, bravo, bravo. Inače kad pogrešiš gubiš health, tako da možda umreš u igri. Pa šta da radimo? A već smo na 60% brzo. Ajde, ajde. Klik! To je to. To ti kažem. 80 još dva klika i uspeo si. Ajde, kamermane. Zeleno, to je to, to je to. I to je to, to je to. To je to, gle. Ostaje samo još ovaj levo sa druge strane, to ću ja da upalim na brzinu. Ma, upali. I poslednji klik, uspio sam. Kamerone, upalili smo sve generatore. Moja se osjeća kao Nikola Tesla, evo iskreno. Pazi sad ovako, šta je ovaj zvuk? Stavi malo. O, gledaj ga, kamo! Kamerone! Ma nije, to je sobarica. Ma kakva sobarica, jesi ti upaleo? Ma jeste, ma ona, da. Ma ti si preso... Eto, vidiš da je ona. Kakva sobarica? Ali ima crvene oči zato što je stavila sočivo. Kamermane, šta da radim? Jel da trčim od njega? Gledaj ga! Trči ka njoj! Ja bežim od ovog, nema šanse. Bežim od odavde, izgleda me suri. Zna kao ove veštice iz Kirby. Ma kamermane, šta pričaš ti? Ti si oboleo. Moramo da uđemo ovde da se sakrijemo. Oh my god, ova prostorija izgleda još strašnije. Pazi ovako, pobegli smo sad od njega, ja ću sad da stanem ovde da mogu da vidim da li me juri zato što čujem nešto strašno kao da trči. Prvode, ali imaš neki plan? Pogledaj, ovde ima ovih mašina. Ima, ugasi sveću. Ma ne mogu da ugasim sveću, još uvek nema svetla. Treba nekako da upalimo struju u ovom glupom hotelu. Kako? Upalili smo generator. Jao, jesi vidio tamo ono, jesi vidio tamo onu podlogu koja treba da se spusti? A, moguće, moguće. To smo skroz zaboravili da uradimo. A znaš šta? Sad moramo da sačekamo da prođe ovaj glupan. Šta misliš, da li ćemo uspeti? Da ili ne? Hoćemo, hoćemo. E, pa je sad ovako. E, ovde svetlije što je zeleno. Moramo da se vratimo ovde unutra. Opa, $10. Šta ovde ima? Aaa, ovo će nas dovesti do generatora sobe. Gde beše? E, evo je, sećaš da su to bila vrata otvorena. Jeste, jeste, ajde, idi tamo. Ne dozvoljava mi. Ne, pa ništa. Evo ga, evo ga, evo ga, uspio sam. Pa da sad, treba da dođemo ovde i da... E, vidiš, to je ostalo da povučemo. E, pa vidiš. Ok, kamerone, da li ćemo uspeti? Uspio sam. I, jel ima struje? Jel ima struje? Nešto ne zvuči normalno! Ko si ti? Zašto ti stojiš ovde? Sijem u glava, jesi video? Sijem. Kamerone, beži, moramo brzo, da uđemo u lift. Uspio sam. Ali ako i ona uđe u lift, pa nemamo gde da bežimo. Nije ušlo. Nije baš pametno. Okej, zatvorilo se vrata. Da ti misliš da ovo dobra ideja? Pa, bar je hotel džabe. Upalili smo svetlo u hotelu, uključili smo generatore, sad samo treba da pobegnemo. Kamerone, ostale samo što da sam... Eto vidiš. Što ignorišeš ono što se dešava? Šta da radim? Možda je ono loši lift, ono loši kvalitet. Ma kakav loši kvalitet? Sve se zatreslo, znači da smo pali. Ti nemaš mozga. Pa ti ne možeš da uopšte povezuješ stvari. Vidiš da se trese sve i kao što... Nikad više neće ući u lift. Gledaj ovo! Ceo lift se uništio, tebra! Eto, trebali smo da idemo stepenica. Pogledaj, sve visi odavde. Pa jel vidiš. I gde smo sad? Kamermane, objasni mi gde smo sad. Sad smo u Ćorsoka. Šta je to uopšte? What? E, to je bazen, 100% bazen. Ma kakav bazen, ovo nije bazen u hotelu, ovo ti je neka kontrolna soba, kamermane. Odavde se kontroliš u stvari, imaš neke dugmiće koje treba da pritisneš ovde koje ne rade ništa. Srednje dugme uvek najbolje. Šta ovde piše? Nekad je odgovor da pogledaš čisto kroz staklo. Pa da. Eto, pogledaj kroz staklo. To je zakonetka. Da. Znači, nama očigledno trebaju ključevi koji se nalaze u ovom staklu. I verovatno treba da ih ubacimo u ove ovde ključanice, jel da? Da, ključanice u sred zida koje je bukvalno bez ikakve funkcije. Stani malo, ali moramo da nađemo neki način da razbijemo ovo. Jel imaš neku ideju, kamermane? Ono protivpožarni neki aparat. Pa nema protivpožarni aparat, a zašto ovde ima iza?
Gle, nešto se sija. Ima. Znači, Meridium kartica. Meridium 36. Šta? Eksplozivni svemirski modulator. Ma ti si bre preso, pogledaj ovo kamermane. Upravo smo uzeli karticu. Dobro. I sija mi ovde zeleno da mogu da provučem karticu i da otvore ovo vrata. Wow. E, pazi sad, to nije sve. Kao na bankomatu. Tako je, ali pazi sad, ovdje imamo dva neka generatora koja kada pritisnemo, treba nešto da urade. Mm-hmm. O, spustilo se! To je to. Jel me zezaš da to je to ura... da je to zapravo ono što smo trebali da uradimo? Imamo samo dva. E, nebitno je. Znači, stavit ćemo ovdje jedan u redu i stavit ćemo ovaj crveni u drugu ključanicu. Sad samo treba da razbijemo plavi. Kamermane, daj mi rješenje, imamo crveni, imamo beli i fali nam plavi ključ ovdje. Brzo mi reci kako da razbijemo i kako da otvorimo. Molim te, plavi ključ izađi. Molim te, trebaš nam. Ne, vidi, ovo sija gore. Aha. Šta to treba da znači? Ako pritisnem 0, 0, 0. A, šifru moramo da pogodimo. Pa kako da pogodim šifru, brate? 1, 2, 3, 100%. Ti mene zezaš? Ma nisu menjali 100%. Znači, treba da ubacimo ovde, a šifra, koja je šifra? Pa, 1, 2, 3. Znači, gledaj, tu mogu da menjam kao broj, ali koja je šifra, brate? Kaže ti 1, 2, 3. Ovo je zagodetka, 100%. Nekad... odgovor se vidi čisto kroz staklo. Pa da. Možda treba da pogledamo ovo kroz staklo. Da! Ja sam genije! Te bre, ja sam genije. Da li ti... Ja ne mogu da verujem, jesi skontao? Pogledaj. 605. Na ovom ekranu treba da se pokaže šifra, a ovo je zapravo zagodetka koja nam kaže da pogledamo kroz staklo. Pa imaš ti mozak. Gledaj ovo sad, kamermane. Pogledaj, prvi broj je 6. Da, 0 i 5. 605. Šta, sam ti ja odmah rekao 605. Ti to nisi rekao. Rekao sam ti odmah. Rekao 605. Kako da stavim ovde 0, kamermane? 0. 0. E. I 5. Please, uspjelo je! Eto ga. Ja ne mogu da verujem, ljudi, upravo spuzali plavi ključ koji ćemo da ubacimo. Op, e, to mi reci. Kao zastava. Šta se otvorilo? Tajna vrata. Wow, gde su tajna vrata? Ha, ovde. Sigurno krivi rok čokoladu. What? Ja se bojim da uđem ovde, kamermane, pogledaj ovo. Imaju neke klice od ozgo. A to je super, to je tako treba. Da, ovo treba da bude... Dobro, slušaj ovako sad. To stavili protiv Europe. Molim, šta je... ovo, kamermane? Ma, bazin, 100% se kupamo. Šta je ovo soba? Jao, nije, ovo je neka soba gdje igraš neke... O! Jao, limbo dance, 100%. My god, šta je ovo? Znači, pazi ovako, imamo platformu ovdje. Ima lep pod koji svetli. Aaaa, jesi skonto? Da, tako treba da se hoda. Znači, treba da hodam tako kako ide svetlo. Ali previše brzo, kako ja da zapamtim. Okej, idemo, 3, 4, sad. Sad. Samo zapamti. Ne možemo toliko brzo. Koji sad kamen? Znači, ako sad onda pogrešam, umreću. Ajde. Okej, okay, ovuda, u redu, pa onda ovde desno, je li tako? Dobar. Inače, ako sad nešto pogrešam, izađe vatra i ubijete od ozdo. Eto, vidiš. Izgleda se skontao. Ide, dobro. Ovuda, pravo, onda levo i onda u sredini, je li da? Da, ovaj treći. Ma to mi reci, kamerama, ne uspjeli smo. Ja, pazi sad ovako, ti nisi svjesna da smo mi sada... Slušaj me! Mi smo sada u podrumu hotela, koji još hotel ima ovakve stvari. Znaš da se ja sad plašim da odem u hotel? Skoro svaki. I ove kostorske glave, to su. Ti misliš da ovo ima u podrumu svakog hotela? Pa jesi ti normalan, bre? Ovo je ukleti hotel. Pa ja kad sam bio u hotelu isto tako. What? Tebi ovo liči na lavirint, kamermane? Meni ovo liči kao zid koji ne može se prođe. Sad će se otključati ovaj zid. A znaš šta meni nije jasno? Kako da pređem ovaj lift? Znači 100% ima razlog zašto se ovdje lift nalazi. Vjerovatno ćemo naći izlaz kada nađemo izlaz iz lifta, ali kuda? Ne iz lifta, nego iz lavirinta. Kamermane, ja sad idem random. Bukvalno ne znam gdje idem, ali ti mi reci gdje da skrenem. Pa, kuda sad? Idi samo pravo. Ha, pravo? Pa kuda sad? Pa hoćemo nije ovuda? Imaš... Aha. Ne, ušao sam u dead end. Znaš da nikad nećemo izaći. Kako znaš da nikad nećemo izaći? Jo, jako. Inače, znaš čega se ja plašim, kamermane? Čega? Šta ako nas napadne onaj monstrum u liftu? Šta ćemo onda? Misliš u lavirintu? Da, u lavirintu. Šta da bude problem? Šta onda da uradimo? Jedino da se pomolimo da preživo. E, ima neki svetlost na kraju tunela. Tako je, ali čekaj sad, samo je pitanje da li će nas napasti monstrum ili ne. Polako, samo polako. Ide neka svetlost. Okej, polako. Sad smo se dosta pomerili, kamermane, ne znam da si svjestan. Yes. Otišli smo dosta daleko i još uvijek nas niko nije napao, što je bitno. Zašto mi djeluje kao da idemo upravo? Zašto mi djeluje kao da smo došli? Oh, alo bre, uspjevamo! Pomeramo se 100% i niko nas nije napao, što je bitno. Što nam niko nije dao mapu za... Au, gdje da idemo? Gdje ćemo kroz ovaj prolaz? Tamo je bilo, nešto sam vidio. Ja mislim da ovdje treba. Misliš, a? Ne, ušao sam u dead end. Inače, ako nas napade monstrum ovdje, ja nemam šta osim da umrem. Pa šta da radim? Pa ne znam, bojim se. Kuda si htio da prođe? Sad već ne. Hoćeš ovuda? Tuda. I šta sad? E, sad tu, pravo. Pravo? Kamermane, ako me zezaš. Ne, rupa. Ne, i ovdje je rupa. Gledam iza sebe. Da li je ispred? Nije. Šta je ovo? Ja mislim da sam našao izlaz. Ma kakav izlaz? Misliš da ovo nije izlaz? Kako izlaz? Ali što ovako izgleda? Gle, šta je ovo gore? Kao neka... Trava!
Trava. Pa to je izlaz sigurno! A kako da dođemo do... Zapamti samo gde je ova trava, hoću da vidim da li iza ima neko dugme da se pritisne. Si čuo ovo? Aha! Aaaa, došao je! Evo je! Šta da radim? Šta da radim, kamermane? Šta evo je? Beži, beži, pa gde da beži, me si normalan? Aaaaaa! Šta da uradim? Šta da uradim? Šta da uradim? Gde da pobegnem? Beži, beži, beži. Kamermane, gde da pobegnem? Mi si lud? Vrati se tamo dakle smo došli. A gde sam došao? Ja se ne sećam. Pa ne znam ni ja. Ako me sad ubije demon... Ništa ne vidi sve crveno. Pa to jeste poenta, demon nam je uključio crveno da ništa ne vidimo. Aha. Pa gde da... Aaaa! Dead end! Kamermane, molim te, molim te, molim te, mrtav prolazi ovde. Šta ne znaš? Mislim da si sam u problemu, ja odustajem. Ja sam pobegao. Gospodine, ovo mesto je jako opasno i mora da se uništi sad. Čekaj, ovo je neki gradilac koji uništava hotel. Jesu oni to nas spasili? Pa moguće. Lik je ladno došao po nas. Uzmi ovo i potpiši. Šta treba da potpišem? Šta da potpišem? Ne zanima me. Ja potvrđujem da se ovaj hotel uništi. Zato što je bukvalno ukle. Ma, ruši. Ruši! Ajde bre, ovaj direktor neka pobegne odavde. Šta će? Pa ne, može to. Jednom kad uđe duh, to ne može se izbaci više iz hotela. A znaš šta sam ja čuo? Ako unište hotel od ovih duhova, oni će postati još opasniji. Ma neće. Preći u drugi hotel. Misliš? Pa, okej, okay, sad ćemo vidjeti šta ćemo da uradimo. Mi treba da se dogovorimo, nas trojica. Aha. Znači, nas trojica sad treba da glasamo i da kažemo da li da uništimo hotel... Ma uništimo. ...ili ne. Ma uništimo. Ali slušaj, razdeset će se ovi... monstrumi. Napravit će još veći problem. Nema već direktor. Čekaj, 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 šta je ovo bilo? Jesi čuo neki zvuk? Izgleda smo uradili ono što najgore. Pobesnili su na nas. To znam da bude problem. Beži! Izgleda da si jure! Kamermane, gle! Oni su nas ostavili! Pa da. Kako da pobegnemo odavde? Pa da su srušili lepo hotel, sad bi to bilo bolje. Ma šta pričaš ti, moramo pod hito da pobegnemo, ko su ovi ljudi uopšte? Neka. Gde smo mi sad? Znaš da meni wow, ništa nije jasno. E, ajde, čuti. Čuti da vidim šta je ovo. Ovo su... I zašto u vestima hotel horora? Wow. Ovo je stari hotel koji hoće da unište, a znaš šta je problem? Ako unište hotel, to je ono što sam ti rekao, da će se razbesteti svi ovi monstrumi unutra. Zašto je godine 1974, ali vidiš ovo? Ma, to je okej, skroz. Jesmo mi to Smi to vratili u vreme nazad? Jesmo malo. Moram da nađem neki način ili nešto da izađem odavde. Gledam nam internet u 74. Ne znam, ali kako da izađem odavde, kamerman, imaš neku ideju? Eee! Kroz prozor. Pa vidi lepa šumica, pa mogu da pobegnem napolje izgleda. Pa da. Evo, misliš da možemo da pobegnemo? Ne, imaju neka vrata, gledaj. Okej. Okay. Otvorilo se vrata. Moramo pod hitu da izađemo odavde. Ovo su sobe iz hotela, pogledajte, bukvalno rupa, vidi se gore. Ima gore, da, gle. Vidi se vazduh, znači možemo da pobegnemo odavde nekako. Jel ti imaš ideju? Čekaj, pa skoči jači tako. Gle, ispod je šuma, ne znam da možeš da vidiš. Tamo može vuk da nas pojede. Vidi, nešto je čudno ovde, ako mene pitaš. Stani malo, ko si ti? Ko sam ja, šta? To si ti... AAAAAA! A, imate dva! Kako si pojavio moj klon ovde? Pa... AAAAAA! Aha. Šta on radi? Hoće mene da napadne ili šta? Po 100%. Dexrock klon, kako si se ti pojavio ovde? Jel se... Ja ću njega da pratim, kamermane. I njega prati, da, on zna, sigurno... Oh my god, ovo je kao neki strašan san, kamermane, pogledaj ovo. Sve je nekako podignuto u hotelu i imaju... AAAAA! Demoni sa rogovima ovde, slike demona. Kamermane, šta da radimo? Malo su stolice na opačke, a? Da, to i jeste problem. Kao da smo u nekom čudnom snu, pojavio se moj klon. Ja moram da izađem odavde. Ja moram da izađem pod hitno odavde, kamermane. Dexrock klon još uvek stoji iznad mene. Pa on nas gleda, posmatra nas. E, šta radi? Sad će i onda dođe. Spustio se dole, nekako se čudno kreće. Ne, on je otišao negdje, odleteo. AAAAAA! Aha! Pretvorio se u monstruma! Siren Head! Ma kakav Siren Head lik se pretvorio? To će se i meni desiti ako me uhvati! Beži! Moram da pobegnem ovde! Znači, jesi vidio šta se dešava u ovom hotelu? Vidio sam, vidio sam. Bukvalno svi ovi monstrumi su zapravo gosti hotela koji su nekad došli da prespavaju ovde, ali su ih onda ubacili u ovom vrata. Pa zato i jeste džabe, eto vidiš. Pa eto, zato je džabe, ljudi, ja ne mogu da verujem. Ako čujete nekad da je neki hotel džabe, ne idite nikad, jer moram sada da pobegnem da mene ne pretvore u demona. Aha. Hoćemo uspeti? Brže, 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 šta misliš? Hoćemo uspeti? Zadiho, ajde. A, pusti me! Aha. Pusti me da prođem! Monstrum je još uvijek iza mene! To. Uspeli smo izgleda, kamermane, ja ne mogu da verujem. Ako smo uspeli da pobegnemo, ja te častim. 1000 evra. Opa, odlično. E, izgleda smo se probudili. E, ovo je bio samo san! Probudili smo se 9 ujutro u hotelu. Ba, strašno, hotel baš dobar, gle, ima i slike. Pa bukvalno je bio samo san izgleda. Čekaj malo, 100% siguran da je ovo bio san. Pa nisam siguran. Ja mislim da ovo apsolutno nije bio san, jer smo se mi upravo... Sad. Prvo smo se probudili ispred sobe. E, idemo na doručak. Da, ali ne mogu tek tako da prestanem da razmišljam o onom što se sad desilo. Ma nije ništa, ajde loš se sanjao. Ma nema šanse da je ovo bio san. Evo, vidiš, stepenice. Kamermane, ovo nije bio san, 100%. E, evo, tu je Milica sa recepcije. Još uvek je Karli ovde. Evo je, tu je. Slušaj ovako, Milice. To je Karli. Nisi svesna šta bi se izdešavalo sinoć. Napali su me monstrumi u ovom glupom besplatnom hotelu, samo me pustiti izađemo odavde, jasno. I šta je bilo kad se probudio? Pa probudio sam se u sobi. Pa ne vidim problem. Da, samo me čeka auto i pusti me da izađem iz ovog hotela, odmah. Izađe, ste videli ovo? Aaaaaa!
To je to, naplatila je. I sada smo i mi postali glupi monstrum. I nas su uzeli kamermane. Eto vidiš. Pa šta eto vidiš? Pa ništa. Na kraju smo i mi postali monstrum. Ne idi više nikad u džabe hotel. Ako ste naučili neku lekciju, to je da ne idete u besplatni hotel jer će vam se ovo desiti. Ovo je bilo prestrašno, ljudi. Kliknite na sljedeći video ovdje i ne zaboravite, nova jakna je sada na šopu. Ja konačujem jaknu.